vreme kao ideja postoji u svim vidovima umetnosti, možda i u onima gde to i nije toliko očigledno. I ako samo znamo gde da tražimo te naznake, pronaći ćemo protok vremena i u nekim umetnostima gde on možda i ne postoji. Ali isto tako postoji i vreme koje okružuje umetnička dela i ona postoje u vremenu i podložna su nekim promenama i u stvari na koji to sve način može da odražava i vreme u kom mi živimo kroz naš život.